Ma immagino se devo votare, caso vado in giro. Da, mi smo bili i mogu da ti kažem, e, ovo nismo prošli. Nego samo ovo što je tu. Čisto da vidim. Da, pa je. Samo ovako. A da, ovo. Dobro, ovo je zajedno. Jeste ovo cenili, jeste? Otvori ga više, dečko. Otvori to više.